je vanredno, predsednik je proglasio. Ovaj video pogledalo je skoro 2,5 miliona ljudi. Nas je nasmejao, pa smo odlučili da pronađemo tvorce ovog remek dela. Prvo slušamo pesmu, obično pravimo na hit pesme, znači. Na najbolje pesme pravimo najbolje parodije, ne može da prođe neka parodija ako pesma nije pre svega lepa. I zbog toga mislim da i nemamo nekih problema sa autorima, izvođačima, jer uzdignemo i njihovu pesmu uz našu parodiju. Opširniji razgovor sa članovima grupe Banat Boys pogledajte danas posle vesti u emisiji Eksploziv. A mi smo radili naš posao i pevačicama iz grupe Hurricane pokazali parodije na njihove pesme. Boga mi nije. Svakog dana isto uste serije lezi. Dobra koreografija. Kad se tuđe mi ko solanca pušteni. Ko ne sluša na jebe. Policajca 3 odmah kaznu pišu. Genijalna ideja i super talentovani su ljudi baš. Da. I dobru koreografiju. I tekst su napisali, sve su oni smislili sami, tako da, mislim, slatko je. Ipak, njihov favorit je obrada numere Favorito. Ste druže dito, virus daj da oteraš. Maskini malo, svuda nestalo, korona prokleta, hej. Sramo. Imponuju im ove šale, a mladim muzičkim nadama su kratko i jasno poručile. Hvala. Kažemo im hvala. Na bogatom repertoaru Banat Boysa nalazi se i pesma Stefana Đurića Raste. Imaš mišiće da... Inspirativna im je i Senida. I da kopaš ceo dan, al si retardiran. Vole dobru narodnu muziku. Blokirala ti se baba u zadnje vreme, Ali se snalaze i u modernoj. a ja sam na tiketu igrala sisteme, gol i 3+ na poluvreme. A šta kaže Saša Popović? Da li ova grupa može da napravi uspešnu karijeru ili da objavi pesmu u okviru grand produkcije? Uopšte naša nacija je toliko zanimljiva i toliko puno ideja i toliko puno zanimljivih stvari, tako da i ovi koji su napravili ove pesme o koroni, pa dobro, to ćemo vidjeti. Sad ja u ovom trenutku ne mogu da kažem da li oni mogu da naprave nešto ili ne mogu da naprave ništa, ali sad je to aktuelno. Ipak je konkurencija velika. Veruj mi, kad se vrati kompletna estrada, muzika, nove pesme i ovo ono, ne znam kako će to bude, bojim se da će se to zaboraviti. Ko zna, možda se dogodine pojave i u Zvezdama Granda. Veseli ljudi, pozitivni.